aljaski haski, sa aljaske njih su odgajali atabaskan indijanci koji žive i dan danas u okolini Yukon reke. To su ultramaratonci u psećem svetu. Ono što oni mogu da urade, to svi bi voleli psi da mogu, a ne mogu. Ja sam malo ovo, znaš, nije mi sve jedno. Znači, vozimo se preko zaleđenog jezera. Nisam mogao da zamislim da će ikada u životu da mi se desi ovako nešto. Potpuno nestvarno, bajkovito, zaista. Zdravo svima, dobrodošli u pilot epizodu našeg novog projekta. Dobri smo, hoćemo da krećemo, da se pakujemo, brate. Otići ćemo u Laponiju, tačnije na sever Laponije, duboko u polarni krug i upoznat ćemo čoveka koji je žrtvovao sve što ima, prodao sve što ima da bi živeo svoj san. Jedini naš čovek koji je učestvovao u legendarnoj Edita Rod trci na Aljasci 2000 km zaprežnim haskijima. U ekipi ćemo biti ja, Mare, snimatelj, odnosno Mare Tonac i Nenad. To je to. Idemo. Put za sever Laponije vodi nas kroz Švedsku. Prvi let nam je u 6 ujutru za Stockholm, gde imamo dan pauze. Posle toga nam je lokalni let za Kirunu, na krajnjem severu Švedske. Odatle nas čeka još nešto više od 300 km do konačne destinacije duboko u arktičkom krugu. Poređenja radi, mesto gde je Deda Mraz zvanično registrovan je Rovaniemi, a on se nalazi 315 km južno od mesta gde idemo mi. Evo nas trenutno na ekspresnom vozu iz aerodroma za Stockholm, kome treba otprilike 18-20 minuta od centra grada. Danas ćemo malo biti u Stockholmu da obiđemo, da vidimo kako je, šta je tu i da vidimo koliko će nam trebati da naletimo neko ako priča srpski jezik. Mene se nalazi Stockholm City Hall, inače je gradska hala, gradska skupština ili ne znam šta je već od toga, ali tu se zapravo događa ceremonija dodale Nobelovih nagrada. S obzirom na to da nam je sledeći let rano ujutru i da bismo ga uhvatili, odseli smo u aerodromskom hotelu. Okay. Kiruna je najseverniji grad Švedske sa nekih 17.000 stanovnika i poslednje veliko mesto na našem putovanju. Odakle zvanično počinje Laponija. Kada došli u Kirunu, uje, ovo je već druga priča, a? Wow. Sali, izvini. Najzad, čoveče, kako si? Dobro, dobro. Ej, odlično smo putovali. Nisu nam koferi još stigli. Ovo je baš super lokalan let, u stvari. Ovo je prelepo. Sad ovdje ćete biti šokirani sa ovim lokalnim severnim aerodromima. Da, vidim da... Uđeš i izađeš, ništa. Kao da si negde svratio na piće, tako i bilo. Nema nikakve kontrole, ima ništa. Nema ništa, to je mnogo lepo, znaš. Ovdje ljudi baš vole da je tako. Da su opušteni, znaš. Laponija je naziv za kulturnu regiju tradicionalno naseljenu sami narodom. Nalazi se iznad arktičkog kruga i ovde zime traju duže od 7 meseci godišnje.
Evo, ovde mi prijatelj ima priču sa Haskijima, aerodrom Kiruna, i on onda izmislio foru, kaže, ja ću tu da dočekam ljude kad dođu iz aviona, pravo tu, kaže, da uđu u moju zapregu sa Haskijima. Nama je normalno da imamo preko zime nekih, da kažeš, desetak dana kada je ispod minus 35, ispod minus 40, hladno, znaš. Da. Kažeš desetak dana. Za redom desetak dana? Ne, ukupno, u celoj zimi, znaš. A prošle zime smo imali 45 dana takvih. Wow, da, četiri puta više, da. Da, to je ono, znači, mnogo velika razlika i mnogo je hladna zima bila, baš je bila ono. A kako je sa kennelom, kako je sa kucama? Pa mi imamo, ja sam uveo neka pravila sa tim temperaturama, znaš, da mi radimo neke stvari u turizmu do određene granice, znaš. Znači mi do minus 30 imamo normalan program, kao što je svaki dan. A onda od minus 30 do minus 35 radimo skraćeni program gde je sve upola kraće i stazu biramo koja je najkraća za pse. Jer ja ne želim da pse preterano izlažem tim velikim hladnoćima, iako oni to mogu bez problema, nego je samo fora u tome da ne dobiju, to se zove frostbite na engleskom, promrzline. E, ali da ne dobiju promrzline na traheji, na ovim vazdušnim putevima, jel? Jer to je onda ostaje za ceo život, ono, kašljanje, prestane, te prerasta u hroničan kašalj i to onda, evo mi smo blizu, i to onda ostaje, znaš, to ne može se zaleči. To je voda preko leta. Da. Imaš rampu, oni spuste rampu kad nije bezbedno. To ti je potpuno normalno sve. Teritorija Laponije je prekrivena velikim brojem jezera i močvara, koji su zbog oštre zime veći deo godine pod snegom i ledom, što ih čini posebnom vrstom prostranstva. Ovde u Švedskoj slabije su aktuelne skijenje, znaš. To u Finskoj, recimo, ovako isto jezero, ovde bi već imao obezbeđenu stazu za skijaše, ovo nordijsko skijenje. Premda i ovi ljudi tako ono, isto to rade, ali su naravno sada moderne, znaš, ono, moderne vremena. I sad su svi mnogo više se zabavljaju sa motornim sankama. A ovo je najlepši deo godine, kada imaš snega dovoljno, nije uopšte hladno napolju, toliko, a sunce je tu, imaš dugačak dan. Ovde zapravo kad dođe leto i to praktično ne zalazi sunce uopšte. Nema mrak, da. Da, to će sad u roku od mesec dana, mi ćemo da praktično polako izgubimo noć. Sad je već početak aprila, eto za mesec dana, već tu manje više zbogom noći, onda ti se vraća tamo negde u septembru. I mogu da ti kažem da mi jedva čekamo. Najzad smo stigli u Karesuando, dakle Beograd-Stokholm. Iz Stokholma smo odlazili za Kirunu, ili kako oni kažu Kiruna. Preko ovog mosta kad se pređe, preko reke, mi smo zapravo u Finskoj i onda se to mesto zove Karesuvanto. Dakle, ovde je Karesuando, tamo je Karesuvanto. I sada idemo da se smestimo, da se odmorimo od puta i sutra ujutru počinjemo s akcijom. To je to, stigli smo. Jutro, Sale. Dobro jutro, legendo. Kako si, šta radiš? Jeste lepo spavali? Odlično smo spavali. Mi treba sad da krenemo kod tebe u kennel i da vidimo kako izgleda zapravo tvoj radni dan, ali ti imaš nešto što radiš pre nego što polješ ovdje. Da, ovdje mi da živimo Arktik, hladno i sve ostalo i svaki auto je odrađen tako da on u bloku motora ima grejače. I sada ti priključiš auto u struju praktično da bi grejao motor, odnosno blok motora, da sad ta mašina bude ugrejana kad ga pališ ujutru, da možeš normalno lakše da upališ automobil. Kabel u struju, ja uvek volim da znam koliko je stepeni, evo sad je minus 10, to je sasvim lepa temperatura. I onda uključimo u taj njegov priključak. Aha, svi su tu. Svako ima napred taj neki priključak za struju i sada taj auto, njemu se greje motor, greje mu se blok motora. A unutra u kabini imaš nešto što je isto jako dobro. Evo, dođi da vidiš. To je ovaj grejač.
grejač kabine. Jasne. Ja volim da je, pošto ja imam namešten mehanizam da mi radi pola sata, automatski se isključuje, ja onda volim da ga uključim minimum dva puta, a kada je baš ono mnogo, strašno mnogo hladno, onda tri puta. Što znači strašno mnogo hladno? Pa strašno mnogo hladno je ispod minus 40. Okej, znači, to jeste strašno mnogo jest, hladno. I ovdje sam ja lično sam nešto naučio da u suštini ispod minus 40 možda nema ni potrebe taj dan zapravo ići. Na posao. Ići na posao, ići u školu, ići u obdanište, ispod minus 40, ako je recimo minus 43, minus 45, možda je okej javiti. Ljudi previše ipak hladili. Čekaj, koliko je Kennel daleko od mjesta gdje živiš? 25 km. 25 km. To je 20 minuta, 25 minuta. I svaki dan ovih 25 km? Pa da. To je to. Svaki dan 50 km. Sad danas idemo sa dva auta, supruga i ja, to ti je danas 100 km. Znači, nedeljno, ako tako radimo, to je 500 km. Da. To je gomila para. Da, jest. Nakupiš ti kilometara, boga mi. Koliko huskija otprilike ima u ovim krajevima, a? Sada, u zadnjih 35-40 godina, ovdje su počeli ljudi da rade taj zimski turizam i sada to je dosta razvijeno i ima sada dosta haskija. Zaista svugde imaš i velike kenele. Kod Monija ima Harinivo, oni imaju preko 300 pasa i nedaleko odatle 20 km je Akaskero, oni imaju preko 400 pasa. A ovako ovih manjih kenela imaš sigurno u ovom nekom okruženju desetak, 20 sigurno. To su keneli od po 100 pasa. Da, da. Evo je kennel, a? Da, prošli smo kuce već. Eno, Lea već hrani stare kuce. Bravo, Lea! Nije on hrani svoje kuce. Sad ću ja da stanem ovde, da istovarim ove granule. Ajmo unutra, dobrodošli. Ajde. Bolje vas bolje našli. Vas našli. Čekaj da ti neko svetlo tu Važi. Pripalimo. Elektriku. Okej, okay. Danas. Ovo nam ide ovamo. Gde? A sad taj ćemo džak ovdje da spustimo. I sad ovo nam je mjesto gdje mi provodimo vreme kada pravimo hranu za kuce. Ovo su neke komadine mesa. Da, to je meso čime mi to je glavna neka da kažeš glavni izvor hrane za kuce, naravno granule. A meso ovdje se greje. Greje se zato što je to sve zaleđeno. Ovdje ima naravno podno grejanje. U ovoj prostoriji imamo grejalice sa strane, imamo ovaj radijator nam služi zapravo da pripomogne odmrzavanju hrane jer mi to naravno naučili smo koliko na vremena za šta treba. I onda se to, kada nahranimo kuce, mi izvodimo nove blokove zaleđenog mesa i treba im toliko sati da se za sljedeće hranjenje oni budu spremni. Koliko se im treba se odgledati otprilike ovako? Pa treba nek dosta sati, treba jedno 8 sati, 10, 12, 14, zavisi znači, koliko je hladno. Dok u noći se onda ovo stavio. Da, mi stavimo to, znači ako hranimo lupom u 3 sata, završimo hranjenje oko 4, mi izvodimo i stavimo tu blokove i ti blokovi se taman otkreve malo da uzmemo malu količinu za hranjenje ujutro narednog dana, a ovo ostalo bude taman tip top za hranjenje kasnije.
A ovo je sada taj čuveni doručak gde moramo da ovaj psima damo to gorivo, a gorivo im je voda. Ono što će sve, svi sportisti na svetu da se slože, najvažnija životna namirnica je voda. I husky kao, kao specifične kuce, jer su zaista dosta ovaj, drugačije od ostalih pasa, oni imaju taj neki svoj fazon koji je totalno neobjašnjiv. Oni jednostavno zimi neće da piju vodu. Znači, da, ako im daješ običnu vodu, vrlo retko, možda posle nekog trčanja se desi da oni izvuku kao nešto, tipa popiju malo vode i šta ja znam. Ali u suštini ovaj, mi treba da im damo vodu pre trčanja i da, ovaj, da, ih, da, ono, da, da imaju dovoljno vode za, da, da odrade jeli, sad tvoj trening i svoje trčanje. Da, da. A ovaj, oni to naravno neće. I onda mi napravimo trik, mi napravimo tu neku ovaj, supu od mesa gde koristimo vruću vodu i meso i malo stavimo granulica da, ovaj, da oni jednostavno mogu da, da im to je interesantno i da oni, da oni to prihvate i da to sve popiju. Da, da. I samo se bebe čuju, koje to ne znaju. A svi ostali su tišina. A? O, aj smo gladni. I ovo je ta supica, ajde prvo ti. Da vidiš koliko se razlikuju svi među sobom. Ono, e, ovo je sada rasa aljaski husky. A to je aljaski husky. Tako je. I aljaski husky su ovaj, drugačije, drugačiji psi. Kod njih nema uniformni izgled. Aha. Oni su gajeni tako da nemaju taj jedinstveni uniformni izgled. Oni izgledaju svi drugačije i ima, velik, ima dobar razlog zašto je tako. O tome ćemo malo kasnije. Hej Gunnar! Hello Gunnar! Ja imam pravilo u kennelu da svako od zaposlenih kada ovo radi ujutru mora svakom psu da se obrati, da izgovori nekoliko rečenica, da psa pomazi, da, da doživi kontakt, da ga pipne, da vidi kroz ovu dlaku koliko je ovaj pas uhranjen ili da li mu treba još malo hrane, da li je mršaviji, da li je zdrav, da li je pas došao da se lepo pozdravi, jel sve u redu sa njim. I tako mi, to je dnevni jutarnji pregled. To traje par sekundi, to je apsolutno ništa vremena, ali mi znamo 100% svakog dana sve naše kuce su 100% zdrave. A ovo je moj najomiljeniji pas. Znači, ja njega volim više nego moje pse. A on nije moj, on se zove Jiri. On je moj glavni lider. A sad pogledaj samo ponašanje njega i ponašanje svih drugih pasa ovde. Ja sam do sada učutkavao sve druge pse, samo njega nisam. Jel' tako? Da. Znači, on jednog trenutka nije zalajao. Da, da, da. A znaš zašto? Zašto on, on ima ovaj, samopouzdanje. A s druge strane, ti moraš da uđeš do te mere u tu njihovu psihu da razumeš stvari koje su njima nisu lake da razumeju. Naprimjer, on je pre 5-6 godina kad sam počeo da radim ovde i onda naravno sa njim, otkrio sam da je fenomenalan lider do mere kada mu se desi da počne da sumnja u sebe. Kako znaš, se to reguliše? E, ja, to se reguliše tako što sam ja shvatio da za njega je najbolje da on ima jednog vozača. S kojim će da ima mozak na mozak komunikaciju koja će za njega da funkcioniše besprekorno. I ja ne verujem nikom drugom više nego sebi, naravno. Da, da. Ove, tako da sam ja njega uzeo pod svoje i nisam dao da ga zbunjuju sa kombinacijom komandi koja ne funkcioniše za njega. Ako ovako uradimo, ovo može da funkcioniše. Znači ovako ovde pravimo. Saša vozi danas Jirija i... Kašu, da probamo, kaša u teranju kele. Onda kaša i moro. Onda, koje ženki, danas ćemo da stavimo džez i Totoro i Misti. Organizovanje psećih zaprega nije lako. Moraš da poznaješ psihologiju svakog pojedinačnog psa. Da umeš da odrediš parove, da imaš dobrog lidera i neretko da živiš, spavaš i jedeš sa njima mesecima da bi se kreirala dobra i pouzdana ekipa sposobna da te vodi i u najgorim uslovima.
a za to je potrebno celoživotno odricanje i rad. Došao je trenutak za našu prvu probnu vožnju. Naše zaprege upregnute su sa duplo manje pasa, uglavnom mladih ženki, da zaprege ne bi bile prejake za nas, jer smo početnici. O, ja sam malo ono, znaš, nije mi sve jedno. Teško je još uvijek pronaći reči za ovo iskustvo. Znači, vozimo se preko zaleđenog jezera, prostranstvo, sneg, psi, mislim, ne znam. Nisam mogao da zamislim da će ikada u životu da mi se desi ovako nešto. Potpuno nestvarno, bajkovito, zaista. Dve najpoznatije rase haskija su sibirski haski i aljaski haski. Mi imamo i jednu i drugu rasu ovde. Imamo jako mali broj sibirskih haskija i naravno postoji dobar razlog za to, a naravno skoro svi ostali naši psi su aljaski haski. Njih su odgajali Atabaskan Indijanci koji žive i dan danas u okolini Yukon reke. Yukon reka je zaista ogromna reka, mnogo veća od evropskih reka i zimi se koristi bukvalno kao autoput, gde se ljudi voze sa zapregama pasa i u moderno vreme, naravno, sa motornim sankama, a recimo preko, preko leta se sa kanuima tu da vozikaju. Što ih razlikuje od svih drugih pasa, konkretno baš aljaske haskije, je što kroz celu tu istoriju, toliko dugotrajnu, nikada niko nije imao ideju da te pse odgaja i raznožava sprem nekog univerzalnog izgleda. Pa da li su to boje, koji je to kvalitet krzna, koja je to građa tela i tako dalje. To nije bilo ljudima primarno. Uvijek im je bilo primarno da je taj pas koga odaberu za priplod, da je pre svega to fenomenalan zaprežni pas kao osnovna karakteristika, a onda, naravno, ako je lider, to je zaista ogroman plus, lider je pas koji predvodi, onda da ima fantastičan metabolizam, da uvijek hoće da jede šta mu se da, da to iskoristi, jel, naravno kvalitetno, da imaju otporne šape, da nisu skloni povredama, da su snažni, moćni i tako dalje, da imaju kvalitetnu krznu i tada ima ta čitav niz osobina koje ljudi gledaju. Ali pre svega uvijek je bilo da je to jedan vrhunski zaprežni pas. E onda dalje se razmišlja o nekom daljem razmnožavanju tih pasa. I takva vrsta odnosa je za sve to vreme prouzrokovala to da danas imamo neverovatnog atletskog psa. To su ultra maratonci u psećem svetu. Ono što oni mogu da urade, to svi bi voleli psi da mogu, a ne mogu. Lokar nam posle na drugu stranu, a? A taj, da. Budeo će da pisa. Što neka ženka u teremu, onda je sad to, onda tu kaže da je... S obzirom na to da se nalazimo u Laponiji, kakav bi to način bio da ne posetimo barem jednu farmu Irvasa? So this is moss. Yes. And this is what reindeers actually eat. Yes, they are the only mammal that can take nutrients out of that. And create muscle. Well, basically, yes. Yeah, it's basically. That's amazing. How they do that? Well, I'm not sure. They have this amylase in their system. They have the same metabolism as a cow, you know, like mm-hmm. four stomach thing.
So that's why they can suck the nutrients out of it. Okay, so what can you tell us about reindeers? The common people, most of the common people do not know. Well, in my opinion, reindeer is a good example of a animal that has, you know, adapt the environment. Mm. Everything you see on it is has a like purpose in the Arctic nature. For example, you hear this clicking sound. Yes. It comes from their feet. Mm-hmm. Their hooves are making this this sound. Because like when we our fingers. Yes, because the hoof works like a snowshoe. Mm. So it opens like very much when it's a deep snow, because otherwise they wouldn't be able to escape, like wolves or anything. So. Oh, okay. This is the area to pet, mm-hmm. and you can feel how the it's so thick. Yes, it's the skin is unreachable, and what's special with the fur? You cannot actually feel the skin. No. Every single hair in the fur is hollow, so it can make it to minus 50 degrees of cold. It's a very. But even at that kind of cold, they need soft snow. They'll dig themselves in there. And how big reindeer are in the Lapland culture? Well, it's the. If you'd ask a person who was identifies as a Sami person, they'd say it's the very everything. And thinking about the human civilization in Lapland, it really is based on reindeers. Mm-hmm. And today, as a herder, the reindeers, they do rhythm our whole like year. Okay. So everything happens on their schedule. Jedna zanimljivost u vezi sa narodom Sami je to da su tradicionalno Irvase kastrirali tako što su im zubima pregrizali testise. Evo nas, dan drugi. Nalazimo se na jednoj od staza Saletovog kennela. Dakle, ovo je zapravo staza kuda idu husky. A ovde, ako biste stali, propali biste barem dovde. Tako da treba voditi računa zaista kad se hoda po ovim zaleđenim jezerima, jer je ovo zapravo zaleđeno jezero, da uvek treba pratiti isključivo utabane staze da se ne bi propalo i napravili sebi problem. Evo da demonstriramo o čemu govorimo kada kažemo da morate da se krećete tamo gde je utaban sneg, sankama, motornim sankama, zapregama. Znači, apsolutno nije zezanje. Možeš da upadneš preko glave praktično. Danas ćemo da vozimo pse koji su u grupi naših najboljih pasa. To su mladi, jaki, snažni psi koji su zaista u nekom najboljem životnom dobu. I sad, kao što vidiš i kao što čuješ, ovo je jedan zdrav lavež, a najlepša muzika za uši mašera je kad su im psi ovako srećni, nestrpljivi da krenu, jer oni ovo sve rade samo zato što žele da odu na stazu. Pošto su psi nestrpljivi i treba da krenemo što pre, mi ćemo danas ići zajedno sa tobom. Tako dakle, nakon jučerašnje lekcije, danas, koliko sam razumeo, idu malo jače zaprege. Jače, brže, žustrije i staza nam je danas brže, tako da će danas morati mnogo više se kontrolišati. Jedna zanimljivost u vezi sa zapregama. Psi su naviknuti da nuždu obavljaju u trku, tako da nije neobično konstantno osjećati miris mokraće i deficiranja kada sanke prelaze preko njih. Samo jedna od sitnica na koje se treba navići. U 2007. godine Sale je postao prvi i za sada jedini čovek sa ovih prostora iz ovog dela Evrope koji je učestvovao u ekstremno teškoj i prestižnoj trci Iditarod na Aljasci gde je prešao 2000 km za 8 dana bez pomoći pod ekstremnim uslovima samo on, psi, zaprega i sneg. Dakle, kada se vozi Iditarod, šta se nosi? Pokaži mi.
naravno, najvažniji deo priče ti je oprema, znaš. Te jakne su, naravno, krupne, teške da se saviješ u njima i sve to. I naravno da ti je najvažnije da imaš kvalitetnu kapuljuču i sada ono što je najvažnije je da tebi, da ti imaš taj tunel. Da ti kad si zatvoren imaš onu masku, to je taj neck warmer, i da ti imaš ovaj tunel. I ti kad voziš kućiće, da tebi zapravo ovako nešto, kada je jako hladno, pravi taj mali, kao nazovi, topli vazduh ispred lica. Što teško je poverovati da je to moguće, ali realno to stvarno tako radi. E sad, ono što je najslađe je sistem kanapa koji je naravno od Eskima, jel? To je ta škola. Da vam pokažem, znači kada voziš pse, ti možeš da staviš mittens, imaš obične rukavice koje su naravno deblje zimske rukavice i onda te rukavice onda navučeš ovo preko. Ovaj sistem kanapa uvezivanja u stvari služi tome da kada ne koristiš rukavice, možeš da ih iza leća staviš i tebi ne smeta nikad. I ti možeš sada da radiš nešto, trebaju ti rukavice, ti okreneš dva puta krug, dobiješ ih nazad, vratiš ih. I ti sad dalje voziš pse. Dobra fora. I ima stari trik naš, ima ovo mekano krzno. Ja sad tebi treba da kažem, uzmi stavi lice da vidiš kako je lepo mekano. I ti onda to staviš i onda ti uzmem ja rukavicu i kažem ti, a znaš u stvari čemu ovo služi? Da brišeš sliju. Kad ti curi nos. Ovo su jedine čizme što sam ikad u svom životu video i koristio, koje su za ono ispod minus 40. Wow, vidi koja znači, ovo kao za neke ekspedicije, ja sam to zvao kao Marsovac. Znaš, ko astronauta. Pa ovo izgleda kao čizma za astronauta. Da. Ne bi bilo u redu da smo samo ostali tu i da nismo obišli ama baš ništa i da ne vidimo znamenitosti Finske i ono što Sever ima da ponudi. Jedna od zanimljivijih stvari koja nam se pokazala na mapi je ledeno selo. Sve što ćete videti ovde unutra je od snega i leda. Snežno selo se pravi jednom godišnje. Stoji 7 meseci, otopi se i onda se sve gradi ponovo. Noć u ovim sobama košta 300 eura, ali uglavnom ih prodaju samo Instagram influencerima. Za svaku sobu postoji i obična hotelska soba, jer retko ko može da izdrži celu noć u njoj. Temperatura je konstantnih minus 20. Hey! Hello. Hello! What's your name? Sanna. So you are traditional Sami? Yeah! Sami. 100%. This is, we make it. Okay. We make it. This is a reindeer skin, and this is Lapland wood, special Lapland wood. Okay, and this? We make it reindeer okay. horn, and reindeer. I reindeer all, everything from reindeer. All. Justiça. Very good. You are very good. Thank you. Selo gde smo mi, Karesuvanto, broj nekih 70 stanovnika. Isto tako je i sa Karesuandom u Švedskoj. Ova dva mesta zajedno imaju oko 140 stanovnika i razdvaja ih reka širine Dunava otprilike u Beogradu, koja je 7 meseci pod ledom debljine oko metar i po i služi kao zvaničan put. Ova dva sela deli most koji je bivša granica, a policijske kućice su pretvorene u dajnere. S obzirom na to da je polovina sela u Švedskoj, a druga polovina u Finskoj, između njih je i vremenska razlika od jednog sata, što dodatno zbunjuje meštane. A među njima smo našli jednog našeg čoveka, Džima, Albanta iz Makedonije koji nas je vodio na tradicionalno pecanje u ledu. To je tog gas šta ti daješ? Ovdje, a? Da, ta Polska. Da probam ja jedan. Ajde, vuče mi na jednu stranu. Ajde. Pazi ko... Golim rukama, bok te nazva, a? Pa nema veze. Kakvi su crvići? Ovi su crvene crvići. Ali po finski, mato. Da. Mato? Da. Reći, to ne samo? Da, ono ovako ti to. Aha, okej.
Toniš ga, toniš ga. Ti radiš ono dva puta ovako i onda čekaš dva puta. A ono voda sveti, da je ono kao... Svetli, presiva svetli, se. Da. I ako bude, na primjer, na 3-4 metra, on ono, vidi gdje je ovo svetlo i dolazi. I onda prosto površine treba često se čisti, a? Da, često. A kad, je, kad već je u minusu, znaš, ono puno, ono mora onda svaki 10 minuta. Ali tu i rupe se radu, puno rupe, znaš, ono, aha, više mjesta. Dok čekamo da riba zagrize, pošto se već nalazimo na zaleđenoj reci s motornim sankama, da je malo se provozamo. Poslednje veče, pred polazak kući i najuzbudljivije veče svakako, zato što danas je došao trenutak da uradimo ono čemu smo se zapravo radovali ceo ovaj put, a to je noćna vožnja. Budemo spremili sve pse, vi ćete da izađete tamo gde visi ona koža. Dobro. Znači to je odavde drugi stup s desne strane, staćete skroz levo, ja ću da isparkiram ekipu ispred, da stanem. Onda će doći druga zaprega, Jelaja će da isparkira drugu zapregu, onda će ona da stane, onda ćemo da spremimo sanke, onda će da se uđe u sanke i onda ćemo da krenemo. Vaši dogovor. Drastično se razlikuje pored očiglednih uslova vidljivosti, jeste što uveče pada temperatura, a pošto je danas bilo dosta toplo, otopio se snijeg, pa sad kada pada temperatura on se zaledio i ta ledena staza je čini mnogo bržom, što je svakako uzbudljivije za nas. Evo, pakuje se polako zaprege i krećemo u vožnju. Koči malo ovde. Nakon 5 dana provedenih u Laponiji, jedna stvar postaje bolno jasna. Ovo nije okruženje koje lako prašta. 6 mjeseci ne pada mrak, ali zimi 6 mjeseci nema dana. Ustaješ sa čeonom lampom i tako živiš. Oštra zima, niske temperature, hladan temperament i slaba naseljenost lako slome svakog čoveka koji nije siguran u svoje razloge zašto je tu. Ovo nije okruženje za svakoga, a Sale sa svojom suprugom i troje dece uskoro puni deceniju života ovde, gde je zajedno sa psima našao svoje mesto pod suncem. Hvala ti puno. Hvala i vama što ste došli, ovo je bilo veliko zadovoljstvo. I nama je ogromno zadovoljstvo, mi ćemo sada ostanemo još malo da sve uživamo večeras, možda i prespavamo ovde. O, bravo, bravo, bit će vam baš lepo večer. Ha, da bude iskustvo potpuno. Tako može. I treba. To je tako to. I treba, bravo. Hvala ti. Hvala. Drugari,
Stop.